Znači, narode, desila se malo neprijatna situacija. Jučer sam bila u prodavnici da uzmem neke namirnice. Uzela sam keks, onaj Milka. Otvorila i on bio kao neko već beloj boje, tako da kažem. I pogledala sam rok i vidim da je rok istikao već 10. aprila. 10. aprila, ljudi, nije juče. Danas je 27. april. To znači uskoro 3 nedelje, 2,5 nedelje istekao rok. Prodavnica je Mercator, tamo gde je namirnice, baš u Mercatoru na Novom Beogradu. Htjela da odemo vamo, da pitam šta bre ovo, kako to moguće, ja ne znam. Ja sad šta moram u svaki produkt koji uzimam, gledam rok. Ok, ja gledam rok gdje je mleko, na primjer, jaja, ja ne znam, čokolada, keks, špagete. Ja nikad to ništa ne gledam, iskreno. Ja mislim da naravno to vjerovatno moja obaveza da gledam sve, ali meni je prvi put u životu se desila takva situacija. Ja razumem da je rok bi ispao juče, na primjer, ili 2-3 dana, ali 2,5 nedelje. 2,5 nedelje rok izašao. Ja nemam vremena. Ja prosto sa detetom, ja nemam vremena sad, ja živim sasvim u drugom delu grada i sad ja nemam priliku slobodno sad se sednim u auto i idem i pričam o tome. Odakle kod vas produkt koji istekao toliko davno? Mislim, rok istekao toliko davno. Ja ne znam. Tako da prosto vodite računa. Meni je iskreno malo neprijatno i još mi je žao da nisam pojela to. Da, kako biste vi bili na mojem mjestu trenutno, što biste uradili?